Ovde smo da pogledamo zdravstvenu ispravnost biljaka i mogućnost revitalizacije biljaka, obzirom da je došlo do nekih zdravstvenih problema i kod starijih i kod mlađih lipa. Mi smo ustanovili da je revitalizacija potrebna i da je moguća i da će se to uraditi kvalitetnim i dobrim preparatima. U prvoj fazi bi trebalo videti da se izvrši dobro tretiranje i da se kasnije vrši postupna zamena stabala, znači i starijih i mlađih koje su propale. Preparati koji će biti korišćeni su hormonski preparati koji su proizvođači naših kolega iz instituta iz Rusije. Tu je koleginica Dragana Marisavljević koja se bavi tim problemom, pa bi ona nešto o tome rekla da... Samo još ovo da vas pitam, jedan praktičan problem. Uvek kada se seku, kad seče drveće, uvek ima onih koji su naučnici, koji znaju više od vas i onda kritikuju kako je, ne znam, posrečeno to, posrečeno to. Potrebno ili nije potrebno. E, tako je. Tako da je na generalno vaš stav o tome i videli ste ovde kakve su lipe. Stabla stara oko 80 godina, to su ova starija stabla, ne sva, ali pojedinačna lagano izumiru, tu je prisutan veliki broj patogena i dolazi do unutrašnje truleži, onemogućene, znači, sprovodni sudovi su njihova funkcija onemogućena i doći će jednog momenta do padanja stabala, je sada da ne bi došlo do, recimo, nekog oštećenja građana ili dece koje se igraju u parku, tu će ta zamena da se radi postupno, neće se uraditi sve, tako zato smo i ovde da se produži vek trajanja tih starih stabala dok se ne zamene. A što mora da se seče? Pa ono što mora da se seče, to će se skloniti i ukloniti, jer to je nužno i neophodno.